Sokobanja je najstarija srpska banja i po mnogima najlepša. Raspolaže izuzetnim resursima prirodnim. Verovatno da mi to nismo na najbolji način umeli da promovišemo i da iskoristimo. I upravo sada činimo sve kako te greške iz nekog prethodnog perioda da razrešimo, odnosno da Sokobanju ispromovišemo i da veći broj gostiju bude prisutan na ovom području. Što je još ovako vrlo interesantno, mi smo preuzeli mnoge aktivnosti i na rešavanju infrastrukture. U Sokobanji je u nekom periodu bio problem vodosnabdevanja. Mi upravo radimo na tome da taj problem razrešimo. Dalje, doneli smo takve odluke gde subvencionišemo investitore koji će graditi hotele. I to su sve neke aktivnosti koje će poboljšati pružanje usluga i standarda u samoj Sokobanji.